U nastavku Mozaika razgovaramo sa gostima. Jedna interesantna tema, radi se o tribinama za mlade preduzetnike. Više o samim tribinama i njihovom cilju razgovaramo sa Đorđem Petrovićem, izvršnim direktorom Holandsko-srpske privredne asocijacije. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, za početak, Holandsko-srpska asocijacija. Šta je to malo, kako je nastala i odakle ideja? Pa evo, znači mi smo prošle godine u aprilu, pored ove funkcije koju imam, koju ste naveli, ja također imam svoju kompaniju u Holandiji i oformili smo u Holandiji jedan onako, ajde, neformalni poslovni klub naših ljudi koji ili imaju svoje kompanije tamo ili holandskih firmi koje posluju ovdje i onda smo shvatili da mnogo veći broj holandskih firmi imamo ovdje na ovom tržištu i većih i jačih. Tako da smo prošle godine u maju mesecu zvanično oformili tu asocijaciju, u novembru mesecu smo u rezidenciji holandskog ambasadora imali zvaničan, eto da kažem, početak rada i evo u februaru, 6. februara smo imali prvu generalnu skupštinu. Tako da do sada evo 30 kompanije je već tu, obzirom da i zbog neodržavanja generalne skupštine nismo mogli veći broj članova ni da dodamo, ali svakako da i vi i vaši gledalci znate veliki broj tih kompanija, od Heinekena, Ahold Delhaize, Unilevera, Vahalija. Znači, generalno holandske firme zapošljavaju preko 15.000 ljudi u Srbiji i Holandija je kao zemlja najveći investitor u Srbiju u zadnjih 8 godina sa skoro 2,5 milijarde eura. Tako da je bilo značajno da se sve te kompanije na neki način ujedine i generalno cilj nam je zaista da pomognemo saradnju između Holandije i Srbije i da na neki način ta znanja koje holandske kompanije imaju pokušamo da prenesemo i ovde srpskim kompanijama. Svakako imamo šta da naučimo iz prakse. Kakva su iskustva i kakvo je zadovoljstvo holandskih firmi koje posluju u Srbiji, jer već duži niz godina su ovdje kod nas, i kako su zadovoljni našim tržištem? Pa moram da kažem da su jako zadovoljni. Generalno ocena svih kompanija koje posluju ovdje u Srbiji je zaista onako visoka. Pogotovo ako gledamo IT sektor u zadnje vreme koji se razvija poprilično, gde imamo Levi9 kao firmu koja ima preko 600 zaposlenih ovde, Unify je tu, dosta kompanija je recimo u kontaktu sa nama, evo od kad smo pokrenuli asocijaciju koje su nas kontaktirale sa željom da na osnovu tih dobrih iskustava koje su prethodne kompanije imale, a koje su, pročule se u Holandiji i oni zaista imaju visoko mišljenje što se tiče stručnosti naših ljudi koji rade ovde, tako da je taj sektor onako jako, jako značajan i mislim da će u budućnosti još veću pažnju privući. Ne treba da spominjemo već Heineken je tu dugi niz godina, Ahold Delhaize koji je vlasnik Maxija. Dakle, onako jedan skup kompanija koje su velike multinacionalne do recimo nekih kompanija za koje verovatno niste čuli, ali koje ovde recimo zapošljavaju 30-ak ljudi. Tako da generalno sama asocijacija je onako šarenolika i baš iz tog razloga mislim da će biti mogućnosti da se prenesu razne iskustva od tih najvećih kompanija do ovih nekih manjih, a kao što ste i sami rekli, Holandija je zaista zemlja od koje može jako puno toga da se nauči, ne samo na poslovnom planu. Šta je sa našim srpskim kompanijama i koliko one imaju šanse na holandskom tržištu? Pa evo, mi smo baš za naše kompanije, obzirom da smatram to, ja živim ovde u Srbiji, tako da znam koji je problem našim firmama da izađu na tržište generalno Evropske unije, pa smo mi baš pre nekih možda meseci nešto dana osmislili jednu uslugu za naše kompanije da mogu da otvore svoje online poslovanje u Holandiji preko nas. I za sad, evo, baš onako veliko interesovanje imam i nekih velikih kompanija. Obzirom da je izlazak na holandsko tržište jako zahtevan, Holandija je onako tržište gde vi imate od svake industrije, ako pogledate najveće brendove i najjače, oni su prisutni tamo, tako da je jako konkurentno tržište, ali je svakako prilika za naše firme, obzirom da mi već u neko vreme imamo ozbiljnih firmi sa ozbiljnim kvalitetnim proizvodima,
koje mogu da budu konkurentne i konkretno moja firma je uvozila i dalje uvozi određeni broj proizvoda ovde iz Srbije i svi ti proizvodi su se pokazali jako dobro. Uglavnom ne postoji tu nikada žalba ni na cenu, ni na kvalitet. Ono gde naše firme treba malo više da rade je odgovornost. Kada se napravi neki dogovor, da taj dogovor jednostavno mora da se ispoštuje. Znači, još uvijek smo tanki tu. Jesmo jako i zaista se nadam da će se to u budućnosti malo promeniti. Vi kad ovde dogovarate sa našim ljudima, to uglavnom sve može. Do trenutka dok vi ne dođete da realizujete sam taj posao. Realizacija malo teže ide posle. Tako je. I mislim da je to nešto generalno što fali našim firmama, planiranje i da shvate značaj date reči. Holanđani i uopšte zapadnoevropske zemlje insistiraju na tome, ako ste nešto rekli da ćete isporučiti. Pa dobro, to je valjda i logično. Tako je, ali se ovde to kod nas onako malo je sve to fleksibilno. Ako kažete, ne znam, 19. april, to može da bude i 25. i 23. A to oni tamo ne razumiju, naravno. Ne, daleko od toga. Tako da su to neke stvari, recimo, pored tih nekih organizacionih za koje smatram da naše firme još uvek treba da rade na značaju organizacije, sistema u samim kompanijama, to su te neke stvari koje mislim da bi u budućnosti trebali da popravimo i da će to onda u mnogome pomoći da se ti naši proizvodi bolje plasiraju i da ih bude mnogo više nego što ih je u ovom trenutku, recimo, na tržištu Holandije. Da li je ovo o čemu sada razgovaramo, ove teme, da li su one deo tribina za mlade preduzetnike koje vi organizujete? Pa da, mi smo u septembru prošle godine sam sa grupom saradnika, od kojih je jedna vaša Kragujevčanka, Anita Pratračić, pokrenuo serijal koji se zove Ja preduzetnik, koji je na neki način iz mog ličnog iskustva, obzirom da sam imao sreće da upoznam Holanđanina koji mi je jako dugo bio i prijatelj i mentor, gde sam ja shvatio značaj mentorstva u biznisu, pogotovo, ali generalno i za druge oblasti životne je primenjivo. I videvši kako, recimo, u Holandiji sve to funkcioniše, koliku podršku mladi preduzetnici imaju tamo, sam došao na ideju da na neki način, kroz iskustva naših uspešnih preduzetnika, prenesemo sve te njihove lekcije koje su oni skupljali dugi niz godina i uglavnom ih učeći i udarajući glavom u zid na svojim greškama. Da li je to onda neka prečica koju mladi mogu da iskoriste da bi... Pa svakako do njih je. Znači, oni kroz ove razgovore imaju mogućnost da čuju iskustva, da čuju greške, da čuju znanja koja su svi ti naši uspešni preduzetnici skupili. Mi smo evo emitovali 22 razgovora do sada od zaista fenomenalnih firmi, gde vi, siguran sam da većina ljudi i ne zna kakve mi firme imamo. Jedan od ciljeva serijala je, pored toga da pomognemo mladim ljudima da dođu do tih znanja koja su neprocenjivo vredna, ali isto tako da ljudi u Srbiji shvate koliko mi dobrih firmi imamo. I da nema tih firmi, pitanje je šta bi sa ovom zemljom bilo i zaista svim tim ljudima, da se izrazimo ovako narodski, treba dati orden. Poslovati u Srbiji nije ni malo lako. Uspeti da pregurate 90. godine, da održite tu firmu, da poslujete i dan danas na tržištu i da ne samo poslujete na tržištu Srbije, nego veliki broj firmi sa kojima sam ja razgovarao, sa njihovim vlasnicima, su ljudi koji su u svojim branšama na globalnom nivou vrhunski. Samo da navedem, evo, kao jedan primer, firma koja se zove BAK u Srbiji, u Beogradu, su proizvode osvetljenje. Firma BAK je 2011. godine, postoji nagrada koja se zove Good Design, koju dodeljuje Čikaški univerzitet i to vam je, recimo, u nivou Oscara u filmskoj industriji. BAK je 2011. dobio 3 Good Designa za svoje proizvode. Jedina firma koja je 2011. dobila 3 Good Designa pored njih je Apple. Zašto se to ne zna kod nas? Pa to je sad već pitanje možda malo i za medije, za novinare. Nekako je to totalno potisnuto u drugi plan
I meni je želja da kroz ovaj serijal da na neki način malo i popravimo, vi kad kažete u Srbiji da ste privatnik ili preduzetnik, to nekako automatski ima negativnu konotaciju. Vi uglavnom... Verovatno ima razloga. Ne, svakako, ali ono što ja hoću da kažem je da ti loši preduzetnici imaju mnogo bolji marketing od ovih dobrih. Što opet nije logično. Nije. Ali da li te dobre firme dovoljno rade na tom marketingu i da li prezentuju javnosti dovoljno to što rade i da se nisu možda previše usredsredili samo na posao, a za to neko drugi ko bi možda trebao da zna, ne zna. Jer je to šansa da se neko drugi na njih ugleda, što je i cilj ovih vaših tribina. Jeste. Da se zna za te kompanije, da se zna kako rade, na koji način. Ja mislim da mi tu generalno kao država treba neke stvari da promenimo. Vi u zapadnoevropskim zemljama, evo i Holandiju da uzmemo za primer, preduzetnici su tamo ljudi koji su jako poštovani, obzirom da guraju to društvo napred, da stvaraju radna mesta, odakle kasnije se plaća porez i odakle čitava država funkcioniše. I oni su na jedan način preduzetnike stavili onako na jedan pijedestal gde je to zanimanje koje je jako cenjeno i o kome se govori. Vi ako pogledate, da odemo malo dalje, Ameriku, koji su od svojih preduzetnika napravili rock zvezde, da to tako nazovem, gde imate ogroman broj časopisa, emisija koje se bave tim. I opet kažem, to je nešto što mora da ide od vrha. Znači, ja ovaj trud koji imam je jedna mala inicijativa lična koja nadam se da će doći do određenog broja ljudi i za sada zaista mogu da kažem da sam prezadovoljan koliko je ljudi do sada za ovo kratko vreme i pogledalo sve te emisije i koliko je interesovanje postoji upravo iz tih nekih razloga jer mladi ljudi koji se odluče na preduzetništvo, sad mladi ljudi, mladi preduzetničkim iskustvom, da to tako nazovemo, nebitno na godine. Nebitno su godine, da. Tako je, nemaju gde. I problem sa našim preduzetnicima 90. godina je isto to bio, jer oni nakon 50 godina sistema kakav smo imali, gde je preduzetništvo gotovo nestalo, nisu imali koga da pitaju, internet nije postojao u to vreme i jako je teško bilo šta naučiti novo. A meni je bilo bitno da razgovaram sa našim preduzetnicima iz razloga što nije isto poslovati u Srbiji i nije isto poslovati u Holandiji. Da, dakle, dobiju direktna iskustva od ljudi koji su uspeli radeći na ovom tržištu, pod ovim uslovima tržišnim kakve mi imamo, da, znači, neko ko je prošao to što vi želite da ostvarite, da vam prenese svoje iskustva i baš iz tog razloga je, mislim, taj odziv koji je sam serijal izazvao jako dobar, a samim tim onda i te tribine koje smo održavali, panele, koji su na neki način, ja se trudim da tu budu gosti serijala i da veći deo vremena posvetimo razgovoru sa ljudima koji su tu došli. Verujem da je dosta i Kragujevčana pogledalo ovaj serijal na YouTube-u Ja preduzetnik, tribina je već organizovana u Beogradu i evo za kraj samo da li je u planu Kragujevac? Je, svakako, imali smo evo razgovore ovde u Kragujevcu, u narednom vremenu javit ćemo svakako. Mi imamo i Facebook grupu Ja preduzetnik, tako da ćemo svakako objaviti to, nadam se eto da će i vaša televizija preneti. Plan je da u nekom narednom periodu održimo jedan panel tu i zaista bih pozvao u tom trenutku sve mlade, opet kažem, preduzetnike sa iskustvom. Ili mlade duhom. Tako je, da dođu, jer ćemo se potruditi stvarno da eto, damo odgovore na sva ta neka njihova pitanja i zaista im toplo savjetujem, ne zbog mene ili što sam ja pokrenuo serijal, nego zbog svih tih ljudi koji imaju prilike da vide, gde smo mi na našem sajtu i napravili jednu sekciju koju smo baš i nazvali Riznica, pošto u svakom intervjuu gosta pitam njegov savjet sa svim ovim iskustvom koje sada ima za nekoga ko tek kreće u posao. I znači imate trenutno 21 osobu koji posluju, pa neki od njih i više od 20 godina i gde vam oni daju savjet na koji način biste vi trebali da krenete u svoj posao. Ali svakako i vi kao čovjek koji se bavite biznisom znate koje pitanje treba da postavite i ono što je najznačajnije za te mlade privrednike. Svakako ćemo
pratiti vaš rad i naravno najavit ćemo tribinu kada bude bila ovde u Kragujevcu, a evo ovom pričom smo u stvari malo razjasnili šta znači Holandsko-srpska privredna asocijacija i napravili uvod u sve ovo što radite. Hvala vam mnogo na gostovanju u emisiji Mozaika. Prijatno.